Što si ozbiljno? Pa zato što mi je nešto juče rekla što nije trebalo. Ovo ćemo da ćemo za nas. Slušaj, ne vidim. Ne, slušaj ti. E, cipti. To su fanovi slušali tebe za Gojanu. Kako, pa znaš, viš to rade ljudi Siliđe, kako su? Nabi mi, nato, svi smo krivi. Ali jo! Njoj gore! Njoj gore! Da! Ajde, dođi ga možda. Ajde. Dobar. Odošli. Gde ne možeš da šetiš? Što ne mogu da šetiš? Dobili smo balone i sad hoćeš da šetiš. Pa i ljut sam još na tebi. Ja sam ljuta na tebi, to što sam te poljubila. Aj, reci izvini. Neću, izvini se ti meni. Zbog? Zbog toga. Ja sam ljuta. Zbog toga, zbog čega? Dobro, nismo zajedno. Napiću ti opet ovo. Ajde. Sad dovolj. Kako bolesno. Ti si bolesno. E, tako. Ti si bolesno. Aj, sad mi očisti ovo. I kad prestane ova tema, a prestane ovo. Ja mogu da je učestvati. Plakala sam sinoć. Dođu, ajde mi sebi, dođi iz ljudi koji mogu. Idemo sa spavom. Ti! Šta ja? A čekaj. Nemoj da mene mulja. Slušaj, tebe volim. I ja te volim. Stvarno te volim, slušaj ovako. Ne, mali, volim te. Šta ti je tada se rekao? Jako mi je zasmetalo sinoć. Šta? E, vidiš šta prije? Ja sam uvijek volao sa družim sa drugarima. Prije kad imam dečka, u spoljnom svetu, njihovi drugari su stvarno uvijek bili ono ozbiljni momci, gotivili me, su praviši. Ali ovdje u realitiju sam imala jako loše iskustva, kao naprimjer sa Zolom, koji mi se uvijek petlja ispred kariju vezano, zato sam mnogo loša. Ti si mnogo dobar momak. I sinoć, kao njegov dobar, najbolji drug i moj drug, malo manje bolji nego njegov, ali moji sve da te gledam kao mnogo dobrog druga. Ti treba mu kažeš, bilo tvoja devojka ljubomorna, ajde pođi sad. A misliš na kraju ono kad je bilo? Da. A ja nisam bilo. To si upravo, evo, izvinjavam se. Pravo si, to si upravo. A ja nisam bilo, jel? A ovaj... Ja nisam bilo. Nisam došao da pričam neistinu kad je tako... Ali ja kad sam bio odmah sam tebi došao. I to sam ti rekao bio tamo, je tako da si mi pitala. To sam ti priznao, da je trebao. Nije, ali to je raskap. Da ovo nisi zove Bakšu, još rekao pa se okupite svi mi na podijumu. To je razlika. Četri više i on. Eli vam daj ovo? Meni uče, kad je nešto zasmijetalo, odmah sam došao do tebe. Jebim vas usta. Oboje, meni uče kad je nešto zasmijetalo. Bezobrazan je, znaš? Zna da mu je dobar. Da. Zna da mu je dobar. Meni sinoć kad je nešto zasmijetalo, odmah sam došao. Da vodim rat sa tobom, gospođice Trdoga, ne s tobom bih radije da vodim. Ajde, pročitam malo. Da se jedi ko babe neki. Sada se jediš ko babe neka, ajde bre krugove malo. Tu zgodno tijelo pokažeš, jebno, tresi se jediš. Ajla. Ajla! Dženke, čo mi vas? Mi ja nisam. Dženket! A ko je Dženket? To je moj drug. Dobar. Vidiš da me voli. Pa to je Milan rekao prije nego što smo se pokupili. Rekao je za Ajlu. Ne, rekao je za Dženketa. Jel? Kao... I prije nego što smo bili zajedno. Prije nego što je, kad je tek počinjala priča. Rekao Dženkets, gledaj ti jeste ljudi s Majom jer on zna kakav sam. A ja govorim Dženkets je lud. Na dijeti sam. Evo vidim. Malo. Bićeš debelan, da te niko neće htjeti. Osim meni. Gdje si bolesna, jel? Ja sam prga. Jesi, ali u duši. Ej ti si. I vani i u duši. I ti si od jogurta. Maja voli sve da progota. E to mi je kit, a pive nema, a evo ti ga. Posao bi svoji nego meni je nisu on dalo se, a iznerviram. Neću past, znam Dženke za posao, flaš. Ali sad ono će da meni iznerviraju pa i nisu njeli.
grupaču ja ne jedem slatko, a nisi mi ni ponudila. Nisam ti ponudila. Ne znam, nisam ni na... A ja baš rekao, ostavi brendu ono. Laže. Laže ko pas. Evo Xanax. Evo, čekaj.